Da li ja to ponovo snimam vlog? O da. Dobrodošli u moj novi vlog, dragi moji. I trenutno je 2:30, petak je. Ja radim do 3 danas, skraćeno, i putujem. Tako da sam poželio nekako da vam se javim ovdje iz kuće, da vam kažem o čemu se radi, da napravim mali uvod koji obećavam da će biti kraći nego moji prošli uvodi iz prošlih vlogova. Idem kući, idem da vidim svoje. Naravno, povod mog odlaska je podrška moje drugarice, koja ide na jedno, nazvat ću, manifestaciju i takmičenje koje se zove Tribalion, ili Tribalion, kako god da se akcentuje. I ako niste upućeni u to šta je tačno taj Tribalion ili Tribalion, to je u stvari jedna, nazvat ću, manifestacija gdje vi bukvalno gledate dosta takmičara koji, pa reći ću da je nekako najsličniji Survivoru. Idem da gledam uživo Survivor, znači preskaču razne neke prepreke, prolaze kroz svašta nešto, stvarno mislim da će biti jako zanimljivo, pa sam eto poželeo da i ove kojačim za uspomenu, a i da vama pokažem. Moj plan je da kada završim sa poslom, odam da se spakujem, to vam neću snimati, smatram da to nije toliko bitno, sedam na voz, idem za Beograd i iz Beograda krećemo kući. Tako da, dragi moji, vidjet ćemo se u sljedećem kadru kada verovatno budem se u auto ili kada budemo krenuli. Verovatno ćete vidjeti neke lepe scene ili šta već. Krenuo! E pa, dragi moji, kasnim sat vremena, nije do mene, došao sam na vrijeme, međutim, kasnila je sedmica trola, i, ali šta da radi, mislim, ovo je Beograd, tako da evo, tek sada idemo u stan da se moja drugarica presvuče i spakuje sve u koferi, sve to pripremljeno, i onda tek krećemo, tako da ćemo vjerojatno tamo biti u Bajnoj Bašti negdje oko 12 sati. One ovdje za mene neće sad snimati, pošto moji prijatelji uopšte ne vole toliko da se snimaju. Oh, Jesus! Da. Ne, zato što bukvalno sam ovako snimao kad sam bio tamo u Sarajevu, ali ćete vidjeti sutra kad bude preskakala poligone i kad se bude valjala u blatu, eto. Znači, sad sam se izdrocao i poderao zato što nosim torbu. Sve ovo nosim. Znači, ove lampe su sve, ja ću za ove pamtiti ovu ulicu po ovim lampama. Znači, svaka mi je lijepa. Ovo je leptirić, je kao moja osoba. Da. Htio sam da te pitam, Mađo, nećete snimati. Da li si uzbuđena povodom sutrašnjeg dana? Naravno da jesam. Ja iskreno imam utisak kao da ja idem, a ne ti. Imam tremu, ali koliko imam tremu, toliko da površeba čekam. Da. Ja sam jako uzbuđen zato što doslovno ti znaš koliko ja volim Survivor i sve to. I sad zamisli da ću to bukvalno uživo da gledam. Sljedeće godine ćeš bukvalno ići u Survivor. Ja ću te prijaviti. Kako se ne polovim ove godine? Ja ću te prijavim, veruj mi. Potem se sve četiri uda. Nećeš. Šta? Nisam to rekao. Ne znam šta si rekla. Nisam na to rekao, nećeš. Čekaj da čujem šta si rekao. Lili. Neću, ne vidim. Ajoj, isto se vidi kako je. Princezo. Pa lepotiću moju. Sekunda. Bože, majko, vidi. Kako si tako lijepo? E pa, dobro jutro. Morao sam obući duks, zato što je jako hladno. Ustali smo, sada je 8:27 i krećemo za nekih 15 minuta, verovatno. Tako da, ne znam da li je Nađa spremna, ali ja imam tremu kao da ja idem tamo na Survivor. Ništa, Survivor kao ulazi, samo se okreni nazad da snimim ove. Znači, doslovno, ali tako su oni isto, bukvalno. Znači, ja ne znam, si nekada gledala Survivor. Ja sam davno. Pa tako oni prave frizure tamo. Pa moraju. Pa da. Krećemo. Smo sve ponali, jesmo. Nađica
Petica dobija tremu. I ja bih imao tremu, tako da nađete sasvim normalno. Evo idemo sada za Beli Bor. Ovo ovdje su... Evo ih idu, tribali od majca. Zdravo. Lagan. Okej. Okay. Daš. Sam ne možemo doći ni do primjera. Ojoj, vidjet ćemo. Da, jako velika gužva, idemo u Beli Bor da pokupimo taj start paket što znači treba da pokupimo pre manifestacije. Ja to možemo znači. Manifestacije? Ali to manifestacije, pa tribali ili šta ima, ja to manifestacije. Prka, brate, prka. Pa manifestacije. Dobro, trka. Pre trke, da. Nađice, kako se osjećaš? Ma prelepo. Fantastično. Ništa, sad idemo do Belog Bora, ali mislim da će nam trebati boga mi vremena da dođemo do tamo, zato što je oko nas doslovno automobili i gužva. Ja ne mogu da verujem kolika je gužva. I kolika će tek da bude premiš. Ajde, Branimir, eno i gore, eno i jeno, jeno, jeno. Ne vidim, ne vidim. Eno i gore putem. Ajde. Aha. Gdje si, bebo? Bebo! Gdje si? Čiči ga! Čiči, čiči, čiči. Uzet ću, da ponesem je ranac. Jao, slatkić. Pa... Ajde, sad ga onda daš starku da zaključa kola. Ajde, uzmi, da. Pa mislim nosit ću, a mi ćemo se ponovo vraćati ovdje, ali tako? Posle tribaliona, da. Aha, a, dobro, a... Vi hoćete, verovatno, jer... Ne znam, kad ćete biti, mislim, pazi, bore se prepreke, jel? Pa moramo se vraćati, jo. Ali, znaš šta je bilo jako dobro? Joj, vidi, nađa, nađa. Pa znam, čekaj. Pa znam, to me čeka. Joj, kako trče. To je Branimir. A vidiš, imaju ove... Vidi ga, mani. Koji navigenišu. Legeš. Kako sprede. Pa da. Ljubavi. Hešna smo, radi se još. Čekaj, damo da jedeš. Ne kopajte luk. Ej, ne. Jao Bože, kakav je vaš lep mačeći prirodni život. Da. Ovdje nema ni nešto automobila, brate, tamo uživanje. Tamo je krompir. Da, ovdje mi je bezbedno. Da, baš ono... Mislim, ko ovdje prolazi. Ovdje i da pustiš. Jo Bože, kako li je ovdje kad je snijeg, brate? Vidi kako je lepo. Darko, nadam se da smijem da snimim ovo. Nisam ni pitao. Brate, posljednji put sam vidio Jorgovan, mi smo imali ispred kuće Jorgovan. I bio je onako jako, jako veliki, onda su ga posekli. Koliko će ovo da izraste veliko nađe? Da, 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 zamirat ću. Gricka te. Tako se Darko i nađam, je sina ćeli sladoled. Tako se čula bukvalno. Kornet kad ste grizli. Taj dijel mi se jako sviđa. Baš je ono bukvalno, jako je zastaviti na Pinterest bukvalno. Jedno čekam da krene, iskreno. Vidimo nađicu. Kako preskače poligone. I zvuk ovdje. E, ovdje je stvarno lepo. Hoćete vi meni ovo da ovdje ovako iznajmite? Da živim ovdje. Kako mi se sviđa što ovdje mačke žive slobodan život? Da, da. Mislim, ono, dobro, sad ima automobila, ali generalno nema. I ono, dostanu mogu gdje god da idu. Nisu na ulici. Jesi dobila poruku? Znači ja sam vas opa, zvala... Opa, šta je ovdje? Da. Eto je čip, tu moramo da stavimo. Gdje ga stavljamo? Ajde ti pridrži ovo. Pomrimo mi da ne stavimo. Ajde ti pridrži ovo.
Ajde. I molim te, ti pridrži ovo. Šta je ovo? Da, okay. Tu mi je telefon, tu mi je sve i molim te nosi ovo. Jel bi ja ovog tebi ovo da dam? Može. Šta ćemo tako morate, pusti ovo. Kako stavljamo čisto? Pišu se ne znam, struke. I ovo da ti dam. Znači ti svašta još nešto, ali jako ću. Lagano, lagano. Sve kad tvoje ran zubaci moje stvari. Lisica. A nazad, pa nismo. Sam prošli. Hvala. Ako ne budeš prva, ostavljaj. Hajde, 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 hajde. Vidi, idemo u zajednom timu. Možemo. Ovo je snimanje, kako smo slušali. Da, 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 nekada imamo trenutno. Znam, znam, vidim, vidim, evo. Ništa, bili smo u vikendici i čekamo Nađu, to jeste zapravo sad idemo do starta, ne, do finiša, da je sačekamo, prošlo je već tipa sat i nešto i trebalo bi, nadam se uskoro da je i usnimim i da se pojavi na posljednjem poligonu prepreci ili ne znam kako to izgleda, iskreno pokušat ću da nađem da vidim, da to usnimim. I evo ljudi prolaze ovdje. Tako da, ovo je neka grupa ko zna koja. Ajmo na džav! I'm an Aja! I'm an Aja! Idemo sada u vikendicu, završili smo sve, Nađa, ne znam šta sam sve snimao, ali to ću svakako vidjeti u editu. Snimam od kada sam ustala. Pa naravno, šta, šta mora da se zabeleži ovaj dan. Evo, zabeleži medaljicu, gotovo medaljica, idem sad idemo da se kupamo. Za kraj. Joj, kako ti bilo u jednoj rečenici? Dve rečenice. Fantazija, savršeno. Hoću opet. Da, sljedeće godine, možda se i ja prijavim, ha? Šalim se, neću. Šalim se. Ne, ono skakanje u blato mi je katastrofa. Ali dobro, ja kažem, ovo je bukvalno kao Survivor koji ja inače gledam i obožavam da gledam, tako da ću morati da ubediti da sljedeće godine se prijavi na Survivor. Evo, jako bih volio da je gledam, bio bi jako ponosan i sad sam jako ponosan na tebe, Nađa. Znam da me gledaš. Izvinjavam se. Znam da me gledaš, Nađa, tako da stvarno smo svi jako ponosni na tebe, mislim da sam to već jednom rekao i... Evo, divno, baš divan, predivan dan. E pa, na poklon sam dobio medaljicu,
šalim se, nije na poklon nego na čuvanje. Ovdje je jako lepo, znači ova vikendica je prelepa. Ja bi doslovno ovdje mogao da živim. Sad ću vam pokazati kako izgleda i koliko je prelepo. Eto, to je to. Ne znam da ću vam još nešto snimati. Vidjet ću, ali uglavnom plan je da budemo malo ovdje, da se odmorimo i nakon toga idemo kućama, odnosno noćimo naravno još jednu noć. Preko sutra idemo kući, tako da ne znam da li će biti još nešto zanimljivo, ako ne, vjerovatno će ovdje biti kraj vloga, ako da, onda ćete vjerovatno nešto gledati zanimljivo. Tako da eto, bit ćemo ovdje, večeras je finale Eurovizije, još uvijek ne znam ko će pobediti, nadam se da će pobediti Hrvatska. Pošto ona naravno na kladionici prva. I eto, u svakom slučaju, ako je ovo kraj ovog videa, želim vam lep ostatak dana ili večeri i hvala vam puno na gledanju i vidimo se u nekom od narednih videa. Vidimo se, ljudi. Jesi se kupala hladnom vodom? Ne da sam se kupala hladnom, nego ledeno. Tađi! Gdje si vario prošla! Sve je dobro! I brže je kivice u vodu! Sve je super! Hello! E, hvala ti što sam me podržao. Hvala ti, kivice, hvala drago. Eh, divno. Ljudi, nalazim se na Drini. Sa Nađom slikamo njenu medalju. Ja sam izgoreo, kao što možete vidjeti. Nisam se namazao i doslovno me sada ovako srbi lice. Ali nema veze. Tako da, kad odete na planinu, namažite se, nemojte da budete ja. Eto. Ali ja sam sad, ti rekla. Šta? Ja sam ti rekla. Pa, kad sam budala. Tako da, eto, to bi bilo to. Mnogo je lepo, sad ću vam samo snimiti delić sa zadnjom kamerom da vidite ovu lepoticu od Drine i naravno Nađu lepoticu. Hello! Tako da, evo.